ljudi, svaka čast. Srećno rođeno, Dušica. Hvala ti mnogo, hvala. Da? Slavimo, slavimo ovaj divan dan. Neka ti je, Dušice, sreća rođendan. Slavimo, slavimo ovaj divan dan. Neka ti je, Dušice, sreća rođendan. Hvala ti, Mića. Rođendan. Hvala, hvala puno, hvala vam mnogo. Ovo kada digne celu publiku na noge. Svaka čast. Poštovanje svima redom. Ali moramo da pohvalimo tvoju podršku večeras. Ti si samo ovde navijao. Ove ja sam dve lepe, damama da budu prednosti, da. Ove dve lepe, zgodne dame, svaka čast. Znači, muški ste otpevale, svaka vam čast. Ja moram da kažem da nije tačno da je Mića samo navijao. Ovo je pokazni primer šta je interakcija sa publikom na sceni. Ovde je bilo totalno nebitno ko šta peva. Interakcija sa publikom, Mića, stari Vuk, je pokazao kako se komunicira i kako se drži pažnja na bini. Tako je. Uvek je bio majstor u tome. Hvala. Hoćemo opet još jednom. Došlo je dobro vidjeti te opet, staviti ruke na tvoja ramena. Kao nekad, poljubi me nježno, za ona dobra, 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 stara vremena. Dobra, stara vremena. Majo, sreću, kako si? Đole, kako si, Vesna, kako si, Dene, kako si, mi izgledaš to. Miće, da te pitam nešto. Ti ćeš da ostaviš svoje mlade kosti u realitiju, pa ja hoću da te pitam kad ćemo da pijemo onu kafu što si mi obećao 2016. godine. Ako Bog da 2028. Pa znala sam, pa to. A i htela sam još nešto ti kažem. Dušo, ti toliko dobro izgledaš da ne stigneš da ostariš. Ja mislim da ti imaš 27 godina. Kod tebe godine idu unazad. Ja sam Đole isto godište. Ne. Stvarno? Isto smo godišnje, Đole. Dobro. Mi smo generacija, da. Ej, ne pisaj koji. Vidi se taj scenski nastup, znači, bez obzira na sve lepe devojke, Marijana prelepa, ovu drugu, Mima. Ne znam kako se zove. Mima, isto, Mima. Mima nego je stavila periku. Ali on, recimo, na sceni, nebitno, može bilo šta da uradi, ali to je taj scenski nastup onog našeg vremena, ono, jednostavno, nema kraja. Dobroveče i doviđenja. Ali posle tog doviđenja mora da ide. Idemo svi zajedno, pa opet. Eto, to je taj scenski nastup, bez obzira na sve. To sam htjela da kažem. Miće je, ono, po meni... Ja sam se maskirao, ja se hodam u papučama, šorcu i majice. Sad sam se maskirao patike, farbeke, duk, znači. U čoveka. Maskirao sam Sanju Dolež. Da možda nije verno se je maskirao. Ja sam odlično, fališ mi, nedostaješ mi, fališ... Pozdravljate cela Skadarlija. Tako mi je drug. Svi smo dobro i drug ti je dobro i svi. I niko nije u zatvoru i svi smo na slobodi. I niko nije umro od korone. Samo sam ja u zatvoru. Ti si u zatvoru zato što si odlučio da poludiš pod stare dane. Šta da ti radim? Nego, slušaj, htela sam da ti kažem. Evo, ja ću da hvalim. Izgledaju... Ja sam htela na početu da ih nahvalim, ali vi ste svike. Izgledaju odlično, Mićo. I ovo treba sva deca i svi ljudi koji vole da se bave show biznisom od tebe da nauče šta je odabir pesme. Odabir pesme je najbitniji da ostaviš utisak, a ti to umeš da radiš bez obzira da si pevao ili ne. Ali ove dve devojčice nadam se da se neće baviti pevanjem, pošto sam morala da skinem sluške. Dok Mića nije uzeo da peva. Volim da pevam. Pa znam, sreći. Nije, Marijana je dobro. Ja volim da igram futbal, ali imam dve leve noge, razumeš? Ja bi da budem Ronaldinho, ali ide. Maja, daj malo podrške, molite, Maja. Pa, ja sam ti dala sve komplimente. Ne, meni, daj njima podrške. Evo, Mića izgleda kao da je dečko, izgleda kao da je nevin, izgleda kao da je toliko potentan kao da ima 18 godina. Toliko podršci. Marijane, ne mogu da slušaš. Ti si bila stvarno predivna i lepo si pevala. U prvom delu, prvi deo ti je baš bio dobar i lepo si krenula, čekala si da ritmički upadneš na pevački deo. Drugi put si malo zakasnila, ali nije bitno, taj prvi deo je bitan. I tu si pokazala da umeš da pevaš, da možeš da pevaš. Što si slagao? Nisam slagao. Znači, nisi, draga, ubola ni jedan ton, izvini. Đole, hvala puno, znači mi vaš komentar, stvarno.
Ja sam isto htela da kažem da je Miće dobro to se lepo organizovalo. Znači, on je skenuo pažnju za sebe, pošto ne zna da tako izvuče, da kažem da... Ženski vokal. Pa da. Znači, odabir pesme je jako važna stvar. Miće je stari znalac, stari lav i znao je kako da podigne publiku na noge, ali su mu pomogle prelepe devojke. To je jako važno. Bez njih ništa, Vesna majke mi. Vidi, ti si smislio, one su bile tu da tebi pomognu. Mislim da je to fantastična, da kažem, plan. Kao tim je bitno. Pa da, kao tim. Tim pobjeđuje pojedinci tu i tamo. Naravno, ja sam to htjela da pohvalim u početku, zato što je meni to jako bilo važno. Znači, ti si od onoga što si imao smislio najbolje što je moguće. Znači, da napraviš da kada ti izađeš, da svaki put publika ustane na noge. Ja sam i prošli put bila tu, publika je pevala sa tobom, ne znam koja pesma je bila, Generacija, Sindikat, tako nešto. Znači, sad si stvarno odabir pesme bio jako važan i presudan. A devojke su predivne i predobre i zgodne i svašta nešto. Prelepe. Hvala puno. Hvala Vesna puno. Naravno, Mićo, ti sve znaš, nema šta da tebi pričam. Za vas dve bile ste stvarno predobre, ste bile i zgodne i lepe. Marijana, samo napred, ne daj se, sve je super. Mima, stiglo te moje proklestvo, opet si plava. Ja sam ti rekao, trebaš da budeš plava, definitivno si magična kao plava. I fino si, na refrenu si, jako fino uplovila kao podrška Marijani. Još da ste imale vremena da vežbate, mogu vam reći da bi to super bilo. Tako da... Samo napred, ljudi, samo napred. Hvala puno. U isto vreme. Sjajno, hvala vam, žiri. I hajde čujemo što će nam reći Tanja Svilanović iz Objektiva. Majice. Bože, te vamo, samo žiri. Uvek si imao, Mićo, najbolje devojke. O, kako stanješ, dobro sam, što radiš. Hvala, Mićo, dobro sam, nadam se da si ti. Nikad bolje, ja sviju dobro. Ja moram tebe da pohvalim. Tebi koju god čovek da da pesmu, ti ćeš da plivaš u njoj kao riba u moru. Bilo da je to rap, pop, zabavna, narodna, ma, svuda se brez nalaziš. Svaka čast za ovo. Ženske intonacije visoko do neba. Ne sumljam ja u tebe uopšte. Doveo si publiku do usijanja, još jednom si pokazao kako treba pravi pevač da se ponaša sa publikom. Devojke, fantastično izgledate zaista, ali mislim, nisam sigurna, možda grešim, da vaš styling večeras nije u skladu sa pesmom koju ste izvodili. Ja sam rekao da uzmu isto ovo samo da budu cvjetni aranžman, da bude veselica. Čini mi se, Miće, šta ti kažeš na ovo? Ok, nije ovo izgleda, ja to poštujem. Ja sam izgleda da budu neki cvjetni aranžmani, malo to da bude kad nema... Jer ipak smo pevali o dobrim starim vremenima, a... Ali u svakom slučaju izgledate fantastično, Marijana. Ali u ovom stylingu možemo samo da ih se sećamo. Pa naravno. Hvala puno, bili ste ljudi. Hvala. I ajmo vamo, dragi moji. Tamara Matić, Informer, izvoli. Poštovanje, Ana, ti si lijepa ako sliku mora da ti kaže. Ništa manje. Dobar je što, dobar je što. Joko, kako si jao, brate? Si dobar, jesi? Evo, pred rače, samo da ti kažem, fantastičan si večeras bio. Publiku si digao na noge i konačno neka normalna, pristojna pesma da se ovoj mladini nešto dobro ponudi. Tako da svaka čast za izbor. Hvala, evo ne. Tamara, ti zvao to. Devojke i Mićo, baš je dobro videti vas opet. Mićo, ti si fantastičan vokal, a ova pesma je definitivno za sva vremena. Stvarno ste me oduševili. Iskreno moram da vam kažem, kada sam videla Marijanu i Mima su u bodiću, pomislila sam, jao, da li je moguće opet bodi? Da li ove devojke u Zadruzi imaju još nešto da obuku? Ali zato je Mića krivo. Da ne bude samo bodi. Ja sam rekao da budu cvjetne aranžmane. To je rekao kasnije kad smo već poručili, rekao je bodi. On je Miće sve organizovao. Miće, pa nisam ni sumnjala. A nisam rekao sve. Ali iskreno, kada ste krenule da pevate, Marijana i Mima, super je bilo. Drago mi je da je Mića pustio devojke da se dokažu i da se pokažu na sceni. Tako da meni se ovo sve svidelo, svi smo uživali. I bit će to visoke ocene. Biće neka ocena za ove dame. Biće neka ocena. Majo, neko će za ove dame, molim te. Čekaj, možda Maja ima nešto da kaže još za vas. Hvalim vas da si uvek bio okružen sa dobrim ribama. I da si uvek imao najbolji ukus. Ozbiljno kaže. Da, slažemo se sa Majom da mi će uvek okružen. Hvala vam mnogo. Hvala, bili ste sjajni, odlične komentare. Hvala, še jedno, čao. Čao, neki, čao, Đole, prijatno. A tebi stvarno plava kosa brutalno stoji. Prijatno, čao.